godina je hit. Stigla nam je jedna sjajna žena, mlada. Imate priliku, imali ste priliku da upoznate putem našeg programa. U pitanju je Tamara Kučan. Dobro jutro. Tamara, dobro jutro. Ivane, bolje vas našla. Jedna od najboljih i najprodavanijih domaćih autorki kad su u pitanju knjige, jer zašto? Dolazi nam sajam knjiga. I ta-na-na-na. Ta-na-na-na. Tako ćemo da se ogradimo. Tamara, tvoja poslednja knjiga je ovo. Jeste. Ispred mene, kako beše? 11-12. Nije 12-44. Nije 12-44. Kako je krenulo? Tiraž je... Prošle nedelje je odštampan, jer sam se dobro sećam. Izašla je u petak 11. Da. Tako da prošle je nekih skoro 7 dana, tačno. Cijelih. Celih, pa mislim kod mene i dalje u izdavačkoj kući alarmantno stanje. Mi imamo online poručbine, saradnju s knjižarama, tu je i sajam. Reći ću ti samo da devojke i saradnice obrade jednu poručbinu, stignu tri. Tako da to je zaista knjiga koja se dugo čekala. Moram da ti kažem da je ovo jedna od retkih dama koja piše tako mnogo, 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 mnogo. Ona stalno piše i kad smo se upoznali, tako što nam je bila gošća ovde na televiziji, ona je rekla... Znaš, ja toliko mnogo pišem da sam ja morala da otvorim svoju izdavačku kuću. I tako smo došli do ovoliko izdanja. Pa ne, kapiram da bih bila dosadna bilo kome drugom, da mi je neko drugi izdavač. Ovako trpim samo sebe i saradnici. Pa dobro, da ti kažem. I šalu na stranu, bio je to trnovit put, ali opet, ja imam neku preveliku viziju i mnogo volim pisanu reč i želela sam ne samo sebi ja pomažem, nego i mladima koji pišu. I tako je uopšte došlo do Urban Arta i izdavačke kuće. I kada me ljudi pitaju kako ljudi vole i tvoju izdavačku kuću, niko se ne veže za kafiću koji odlazi, za ne znam, kozmetički salon u koji odlazi, vole ideju. Vole put i vole ideju. Ja bih uporedila sa distributorskom kućom kad su u pitanju filmovi. Niko se ne veže za distributorsku kuću, nego za naslov. Ali ne, tu je negde priča mene kao klinke sa 16 godina koja sam se sama izborila, priča tih autora koji su i tekako vredni pažnje i negde mislim da se ljudi vezuju i za tu priču o početku. Da, pa meni je jako zanimljiva. Ti pišeš, možemo da kažemo, sajber trilere, ali nisu oni sajber zato što su u budućnosti, nego zašto se bave svim ovim modernim tehnologijama koje su... Pa neki su sajber, neki su isključivo krimi. Naprimer, dva romana, Vivir Gata i Profiler, su sajber trileri. Govore o internet kriminalu i internet, ajde da kažemo, kriminalcima. Ali morala sam malo da odstupim od toga, umorila sam se. To je poprilično teško za istraživanje, tako da je 11-12 samo krimi triler. Toliko je krimi da ću naredni roman pisati verovatno o... Ne znam, poeziju ću početi da pišem, umorna sam od trilera. Neki Livade, neko Cveće, neki Dostojevski. Basne, basne. Počet ću basne da pišem. Kako dođeš do tih ideje? Kako napraviš uopšte tu celu konstrukciju? Znamo da je triler stvari u tome da te na kraju slomi, da ti zavara trag, da odeš na jednu stranu, on te dovede na neku drugu. I tamo kad smo mislili tamo, ja sad isključivo mislim na knjige i zapravo pre svega na neke filmove kultne iz 90-ih godina, taman misliš da si provalio ko je ubica ili ko je napravio smicalicu, onda te odvede na neku potpuno drugu stvar. Posle toga je bilo jedno malo zatišje tih trilera. Onda su sada trilere doveli do tog nivoa da više, kad odgledaš jedan film koji sada već traje po dva sata, ne znaš ni kako se zoveš. Kada gledaš, kako to izgleda kada stvaraš? Joj, to je najlepši proces. Pisala sam ja i ljubavne romane koji imaju tu neku veliku temu, društveno odgovornu ili angažovanu u pozadini. U triler sam slučajno zašla. Svi romani su mi bili napeti, imali su zaplete, obrate, dinamika je bila takva. I odjednom sam zašla u triler. Ja sam šokirana kako sam to počela, ali kod pisanja trilera, verujte mi, to je najluđa vožnja. To je ringešpil, to je kamikaza. Ti znaš na početku gde ćeš da konstruišeš ili to voziš priču kao da gledaš svoj film? Ne, to je najlepši deo pisanja, kada ne znate ni vi kao pisac gde ćete stići. I sve što prolazite vi kao čitalac i prolazim i ja. I sada, na primjer, dobijam utiske, ja oj, poludela sam, ne znam šta će se desiti, i tako je neizvesno. Ali to isto ja prolazim dok pišem. I to je najlepši deo pisanja, kada kažete, e, on je ubica, onda kažete, ne, on uopšte nije ubica. Tako da, ja se igram i trileri su mi pružili tu mogućnost da budem dete. Znate, kao kada se zapljunete, kada igrate žmurke ili kada igrate šuge, pobegnete pa se sakrijete negde, to je triler. I ja volim trilere, ali mislim da danas su zaista dostigli vrhunac popularnosti i primećujem tendenciozno stvaranje, nameru. A kada rešite da stvarate nešto s namerom, nikada to dobro ne ispadne. Tako da ja ću se igrati sa trilerom koliko mi to pruža dobru zabavu, ali... Nikada neću sesti i reći, sad ćeš da pišeš triler, basne ili ne znam nija šta.
Mi nismo baš bili nešto pretarano poznati po tom žanru, ni što se tiče igranog programa. Evo sad vidimo da ima sjase tih serija koje se bave time. Je li te to intrigira u smislu da možda jednog dana od nečega izađe neki scenario? Jer zapravo svaki roman želi da postane slika. Pa ja negde poštujem televiziju, poštujem filmsko platno, ali ja sam ona old school žena koja bi pre volela da vidi triler u pozorištu. To bi mi bilo zanimljivo. Kako tu napetost preneti, dočarati, kako scenografiju napraviti, i to je nešto što bih ja volela. Volela bih da knjiga postane predstava, ali naravno ne bežim ni od toga da postane scenariju. Nisam od onih sujetnih, oštetit će mi knjigu neko ko će to modifikovati, ne. Ali mislim da to zahteva mnogo truda, rada, umrežavanja sa ljudima koji bi to napravili. Ja sam sada srećna u tom svom svetu pisanja. Ali ako o nečemu maštam, to je predstava. Moram da predstavim i još jedno izdanje iz tvoje izdavačke kuće. To je, kako si rekla, najizdavaniji teenage autor ili najtraženiji teenage. Nije on toliko teenage autor, ali kada je napisao tu knjigu pre 10 godina, bio je teenager, imao je 17 godina. I poludili su ljudi za tom knjigom, jer govori o mladima u Beogradu, ali i o mladima koji dolaze na studije u Beograd. I negde ta priča prati sve probleme s kojima se mlad čovek suočava u Beogradu kada dođe da upiše srednju školu ili fakultet. To je jedna pomalo teška priča o prijateljstvu, o tome kako nekada mladost i ludost znaju skupo da nas koštaju ako ne umemo da podvučemo zdravu granicu i tu liniju. U pitanju Aleksandar Đuričić Eš, donela sam to izdanje jer je novo izdanje, naprosto novi tiraž je izašao pred sajam. I ja verujem da za mlade to je dobra knjiga i dobra pouka, ali isto tako za roditelje. Jel te ima na sajmu? Svakog Božijeg dana. Nisam se spakovala, posle ove emisije trčim, idemo sa kombijem ceremonijalno na sajam da sređujemo. Na sajmu sam svakog dana, nekada 10, nekada 12 časova, u svakom slučaju nekada sam od 10 uveče do 8 uveče, a nekada od 12 do 8 uveče. Dobro, znači, ako nam bude trebalo, znamo da ćemo da je nađemo do 27. Bićemo i mi tamo. Možda sam otišla do toaleta, ali i to baš nije moguća misija. Koliko smo te upoznali, znamo da ćeš drugačije. Kako komentarišiš celu tu priču oko sajma knjiga? On je najposećeniji, čini mi se. Ja sajam knjiga obožavam. Možda uz sajam automobila koji je isto tako posećen, ali s jedne strane mi mislimo da nismo baš nešto u knjigama, s obzirom kad vidimo kakva nam je scena i javna, i kulturna, i umetnička. Međutim, kad dođe taj sajam knjiga, to je opšta pomama. Svi idu i organizovano, tu su i ekskurzije i to je obavezno. Kao da smo, šta znam, možda Rusija, Moskva u najbolje doba, kad nismo imali para da jedemo, ali svi hoće da gledaju predstave i da čitaju knjige. Je li to zaista potreba ili pomalo negde ima i pomodarstvo? Bolje neka bude i pomodarstvo vezano za knjige nego za nešto drugo. Ja moram da primetim... Svi pričaju o tim sajamskim pljeskavicama. Ja je u svom životu, a izlažem na sajmu 5 godina, niti sam videla, niti pojela. A kako kad sediš na štandu svaki dan, ceo dan? U svakom slučaju, sajam, ono što ljudi ne znaju o našem sajmu, to je da je to drugi najveći sajam u Evropi. Imate sajam knjiga u Frankfurtu i sajam knjiga u Beogradu. Dakle, to je internacionalan sajam. Ono što je sjajno, ima mnogo i turista. Dakle, nije to samo naš svet. Mnogo ljudi iz regiona, jer je jako teško nabaviti u Hrvatskoj naše izdanja, kod nas Hrvatska, u Bosni i tako dalje. Ali što se tiče našeg sveta, to su pre svega povoljne cene. I zaista možete na sjajnim popustima pronaći izdanja, posebno kada govorimo o nekim luksuznim edicijama, kompletima i tako dalje. Da li je to potreba, da li je to pomodarstvo, ja vidim i jedno i drugo. Ali kada mi kažu mladi ne čitaju u Srbiji, knjiga je zapostavljena, ja tu ništa ne vidim. Jer mi zaista ne možemo se požalimo kao izdavači, niti ja mogu kao autor. Dolazi mnogo mladog sveta, isto tako dolazi mnogo starijeg sveta koji tekako ima čitalačko iskustvo. Ja uopšte ne znam gde su ti ljudi koji ne čitaju. A za kraj, kako komentarišeš pojam knjiga na kiosku? Pa ja sam jedan roman stavila na kiosk i mnogi su mi govorili da će to umanjiti moju umetničku vrednost. Ali ja mislim da u vremenu, ovom brzom vremenu, gde ljudi nemaju kad i da odlaze u knjižaru i da prave spiskove ko za sajam, knjiga na kiosku je okej. Uostalom, znate kako, ne određuje mesto gde prodajete knjigu vrednost onoga što je napisano. Vi sada na uličnim tezgama možete naći Dostojevskog, pa Dostojevski i dalje vredi. Tako da, uradila sam tu, na primjer, s kioskom tu saradnju, jer sam želela da knjiga dopre do što većeg broja ljudi. Ali te cene i taj uopšte autorski trud za 200 dinara, za 100 dinara,
negde je malo onako jezivo kada shvatite da su to, na primjer, godine i godine pisanja ili meseci i meseci neprospavanih noći dok autor stvara. Ali ako će tako knjiga postati dostupnija, da. Za kraj, još jedno pitanje. Jel čitaš na papiru, odnosno knjigu, i kako gledaš recimo na tablete, laptopove? Pa skoro sam se šalila da sam tehnološki hendikepirana. Ja sam prvu knjigu napisala rukom i zato sam izdeformisala svoje šake. Ali laptop je pomoćno sredstvo, tablet isto. Verovatno mislite na digitalne knjige, na elektronske. Tako je, digitalne čitanje. Pa ja sam za to da se modernizujemo, ali mislim da knjiga kao medij nikada neće izumreti. Jer nikada tablet, digitala ne mogu da priušte ono što može knjiga, da vi to podvučete, pa da eventualno bacite tu knjigu ako ste se iznervirali. Prekinuo mi je damu s kamelijama posle 30 strana. I ne možda mu udariš uši. I u koliko su se iznervirala, ne možda zavisliš. Tamara, poklanjamo dve knjige. Poklanjamo 11.12 i poklanjamo Surf na crvenom talasu 011-377-825 za prvih dvoja koji se jave. Prvi dobija jednu, drugi dobija drugu. Budite brzi. Hvala za šolju. Želim ti dobar sajam. Hvala. I mnogo strpljenja. I pi sve suplemente koje održavaju telo u zdravom stanju narednih 7 dana. Hvala.